točkići, jaj, jaj, jaj. Kada vozimo se kroz Sipi grad, jako zabavno je nama tad. Sa drugarima mi se trkamo, to najviše volimo. Sad trka počinje, ajmo na ulice. Baš dobro je, kad svi smo tu zakotrljajmo. Mi smo točkići, pa si sad točkići. Čuvaju grad točkići, uvek su tu da reše probleme sve i svaku nevolju. Točkići, jaj, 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 točkići, jaj, jaj, jaj. Nemoj da brineš ti, sve ćemo rešiti. Brzi točkići smo mi. Čudovište u pećini. Da li ste shvatili vaš zadatak? Da ponovim. Treba da odete i da vratite naše blago koje je zaključano ovdje u ovoj pećini. Ali tamo je čudovište sakriveno u pećini. Strašno. Zato ćete morati da budete hrabri malo više nego inače. Namamit ćete ovu prelepu decu Zipi grada da uđu u pećinu i dok ih čudovište bude jurilo, vi ćete otići i ukrasti blago. Kako dobar plan! Wow! Kakva je ovo mapa? Kladim se da vodi do blaga. Da, tako je. Ova mapa vodi do skrivenog blaga na jednom sjajnom mestu. Jap, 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 jap. I tražimo neke hrabre avanturiste da nam pomognu da nađemo to blago. Jap, jap. Mapa do skrivenog blaga! Sjajno! Ako odete i nađete blago, dozvolit ćemo vam da ga zadržite. Jap, jap. Zaista? Naravno. Pa, hoćete li se pridružiti našem izviđačkom timu? Nego šta? Hoću da budem veliki istraživač. Ja! Ovo će biti jako uzbudljivo. Ha? Bungee, Spunky, idemo da se trkamo. Hoćete sa nama? Idite vi, točkići. Mi smo prezauzeti. Da. Idemo do velike pećine izvan grada da tražimo skriveno blago. Idete do pećine van grada? Zar to nije malo opasno? Nikako! Da, imamo nekoga ko će da nas vodi, uopšte ne brinemo. Da započnemo avanturu! Hoću da nađem to blago već jednom. Pa onda krenimo tamo. Jip, jap. Au, jesmo li stigli? Još malo i stigli smo. Jip. Trebalo bi da je odmah ovdje. Jip, jip. Umorio sam se. Nisam znao da ćemo morati ovoliko da se trudimo. Pitam se da li su Bungee i Spunky našli blago. Još uvijek nismo ništa čuli. Misliš da su se negdje izgubili? Znaš šta, Ronda? Trebali bi da odemo da ih potražimo. Čekaj malo, šta ste rekli? Otišli su u pećinu van grada? Ali u toj pećini živi čudovište. Šta? Čudovište? To je to! Blago je sakriveno ovdje u pećini. Jip, jip. U redu, nema vremena za gubljenje. Ajde, novi avanturisti, upadajte unutra. Šta?
U redu, kada čudovište krene da juri ovu malu decu, mi ćemo samo ući i uzeti blago. Postajem tako uzbuđen. Jep, jep. Šta je to? Wow! Našli smo ga! Ovde je! Našli smo blago! Wow! Bićemo bogati! Ovo je ozbiljan i hitan slučaj. Morate da požurite i spasite Spunkija i Bunchija. Da, gospodine, krenut ćemo odmah i spasit ćemo ih. Nemamo proverene informacije o čudovištu iz pećine. Budite oprezni. Šerife, da, šerife! Zašto su se tako dugo zadržali? Misliš da ih je pojelo čudovište? To su mladi čuvari! Sakrimo se! Ovo mora da je naš srećan dan. Nadam se da će se čudovište pobrinuti za njih. Bunchi! Spunky! Gde ste, točkići? Da li me čujete? To je jezivo čudovište! Ne plašite se, smirite se. Moramo da probamo nekako da ga zavežemo. Loptica, skočica, spremi! Loptice, skočice, pali! Bravo! Sada napad električnim topovima. Ne! Čekajte, stanite! Šta radite ovde? Previše je opasno. Prestanite, čekajte! Povredit ćete našeg druga. On nije tako zao ko što mislite. Šta? Ma o čemu ti pričaš? On samo izgleda tako, ali je super tip. Deco, ne plašite se, ja nisam čudovište. Nemam puno prijatelja zato što se svi plaše mene i pobegnu. Da li vi želite da budete moji prijatelji? Čekaj, ti nisi krvoločno čudovište? Au! Znači samo izgledaš opasno. A u stvari si super tip. Naravno, družit ćemo se sa tobom. Hehehe, prijatelji, mi smo sada prijatelji. Ha, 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 ha. Žao nam je. Izgleda da odelo ne čini čoveka. I nama je žao. Ništa strašno, samo mi je drago da znate, ali ne smete da kažete odraslima. Dogovoreno? U redu. Usput,
Ono su bile neke druge zloće koje su nas namamile obećanjima o blagu. Šta? Sigurno su mislili da sam zlo čudovište i da ću vas pojesti, a? Ne praštam tako ponašanje. Zašto ne izlaze napolje, Jip? Pitam se, da li je čudovište pojelo svu decu i mlade čuvare? Kakva je to buka, Jip? Jip, Jip. Dobili ste ono što ste zaslužili! Hvala ti što si nam pomogao da se osvetimo niz likovcima. Gosen Zmaju, ti si najbolji drugar. Hvala. Daću vam moje blago da proslavimo naše prijateljstvo. Gosen Zmaju, najbolji si. Ali morate mi obećati da ćete ga dati onome kome najviše treba. Naravno! Siguran sam da će biti svi zahvalni. Kakva dobrodušna osoba. Gosen Zmaju, stvarno ste najbolji. Sa blagom koji su Bundži i Spunky izvukli iz pećine, uspeli smo da pomognemo mnogo ljudi. Zar to nisu divna deca? Sada vam dodeljujem ove medalje u sećanje vašeg truda da pomognete drugima. Jeste, bolje je davati nego dobijati. Naravno. Hajde da se potrudimo da više ne budemo onako gramzivi. Gramzivi ljudi su zloće.